Ajde da pokušamo po pozivama. Ja sam malo pre, ovih dana sam malo sumirao, neka cifra mi je u glavi stalno negde preko 3 miliona smo do sada dobili, možda manje, možda više. Nešto manje. Ispravit ćete me, ali po pozivima kako je išlo? Pa sad ću vam reći, znači mi smo vidim recimo, da imate... da, u okviru karta smo recimo imali oko 300.000 evra, to su dva projekta. U okviru drugog poziva smo imali 8 projekta, prosječna vrednost projekata je bila oko 150.000 evra, znači neki manji, što se tiče infrastrukture, to je negde bilo uvek oko 200.000, ovi mali projekti kao što je recimo malo prepomenut, ovaj centar za edukaciju i pomoć trudnicama je 50.000 evra, to je gornji limit za te meke projekte. Pa dosta, znači preko 2,5 miliona je sigurno došlo iz prvog i drugog poziva. Da. O ovom trećem ćemo tamo nešto kasnije razgovarati i za kraj. Da kažemo onima koji misle da je to ovako, da se sve završi, vama predstoje poslovi veoma teški kada se završe projekti, odnosno kada treba posle toga, da tako kažem, pravdati sve to. Tu dolaze kontrole, tu ima mnogo nekih detalja, pa i o tome da kažemo nešto. Pa, zvanični datum završetka projekta nije zvanični datum i završetka posla na samom projektu. Znači, samu realizaciju projekta kontrolišu mnoga tela, znači kontroliše Ministarstvo financija preko znači Kancelarije za evropske integracije, kontroliše Niška naša kancelarija koja je u stvari deo upravljačkog tela samog prekograničnog programa, kontroliše Kancelarija u Sofiji koja je centar samog programa. Mi smo imali za par projekata i reviziju koju eto nekako smo slučajno mi baš odabrani slučajnim uzorkom da to budemo mi. Ali smo dobro prošli? Naravno da smo dobro prošli, zato što mi dobro i odgovorno radimo ovaj posao. Svaki potrošeni evro ima svoje opravdanje, znači ima papir gde se vidi zašto je potrošen i mi to znamo i prosto nema problema. Ali je sama procedura oko tih projekata, znate, kad vama dođe kontrola godinu dana posle realizacije projekta. Znači, mi smo već totalno u nekom drugoj priči. A vi ste u nekom drugom, da. U nekom drugom filmu i u nekoj drugoj priči i vi treba prosto imati sve to u glavi, jer po pravilima Evropske unije, mislim da je sada period od 5 godina taj koji je za čuvanje dokumentacije i prosto 5 godina vaše memorije o tom projektu. Tako da, malo je to teško, zahtevno, traži baš vas, mislim, da se prosto predate celom projektu, da mislite o njemu i pre odobrenja za vreme realizacije i naravno kasnije kad sve to prođe, jer nikad ne znate dokle znači to izveštavanje može biti, jer mi imamo tu neko koje je redovno, imamo neka vanredna izveštavanja. Nije lako doći do sredstava, nije ih lako ni realizovati. Evropa teško da je pa? Mnogo teško i svako ko se, kažem, iole bavio malo ovim poslom, zna o čemu pričam. Mnogi ljudi to ne znaju i misle, da, to su donatorska sredstva, ali treba znati prići. I moram to isto da napomenem, znači Bugari dobijaju 100% donacije, mi ne dobijamo sve. Znači mi dobijamo 85%. Oni su i u prednosti kao članice Evropske unije, oni koriste i druge fondove. Tako je, znači recimo Bugari imaju i prekogranični program i sa Turcima i sa Rumunijima, znači imaju mnogo više mogućnosti, eto tako, to je tako prosto, ali mi eto prepoznali smo šansu našu u ovim prekograničnim programima, zato i nastavimo da neke naše ideje i bitne infrastrukturne projekte realizujemo na ovaj način, jer prosto drugog načina gotovo i da nema. Marija, ja se nadam, ubeđen sam u to da će ovaj projekat ispuniti svoj zadatak utoliko pre što je naslonjen na rad jednog tima koji vi predvodite, pun energije, mladi, pametni ljudi. Verujem da imate punu podršku i predsednika opštine koji takođe razmišlja na jedan savremen način i da ste svesni toga kada prolazite gradom, da ste ponosni, da ste svojim radom dali nešto
poklonili ovom gradu, ovim ljudima. Pa jest, znači to je sigurno... To čini vas još jačim, pretpostavljam. Pa naravno, znači i time se prosto se apetiti što se tiče projekata rastu. Naprimjer, eto, nama je kad smo realizovali omladinsko, ja sam na projekat omladinskog stadiona jako ponosna, jer se sećam kako je on izgledao pre toga. To je projekat koji nas je mnogo namučio i mi volimo da kažemo i mi volimo da kažemo da kad uvek naiđemo na neku poteškoću u realizaciji projekta, kažemo kad se omladinski stadion realizova, onda će se sve realizovati, jer je bilo stvarno puno teško, mi smo imali tu problemi sa prekograničnim partnerom, njima se u tom periodu menjala lokalna vlast, pa eto, mislim, nerazumevanje sa te strane, ali sve se da rešiti, prosto imali smo volju da to uspe, znali smo šta nam je cilj i hteli smo da ostvarimo tu ideju. Tako se rade kvalitetni projekti. Tako se rade kvalitetni projekti i to je jedini put. Da li razmišljate o sledećem pozivu ili ste sad usredsređeni na ovo što se čeka? Pa, iskreno, ja onim datumom kad smo predali projekte već već razmišljamo šta će, ja nekako u svojoj glavi već imam neki... Život ide dalje. Tako je, mislim. Vidjet ćemo, kažem, eto, mi očekujemo sad neke već preliminarne rezultate, ali... Jeste optimisti? Pa ja sam... Imamo fine projekte. Imamo fine projekte, ali treba biti svesteni toga. Mi smo baš u onom smislu i onom kontekstu koji ste vi rekli da treba razmišljati glavom glavom onoga ko ocenjuje. Mi smo u ovom pozivu sad zadnjem aplicirali sa mnogo više projekti iz razloga što smo hteli prosto da opipamo puls. Mislim, svesni smo mi toga da ne mogu projekti svi da prođu, fond nije toliko veliki da pokrije, ali hoćemo da vidimo prosto kakve će ocene da dobije projekat, kako bi znali da u sledećem pozivu eto nešto korigujemo, nešto možda smislimo novo. Imamo mi tu nekih prioriteta, imamo top 5 projekata na koje... Ali o tom potom. Da.